pop pevač Saša Kovačević uživao je sa 30 lepotica na snimanju novog spota u Grčkoj. Fanovi popularnog pop pevača Saše Kovačevića imaju čemu da se raduju. On je nekoliko dana proveo u Grčkoj, ekranizujući svoj novi singl slučajno. U spotu se, pored zgodnog pevača, pojavljaju čak 30 manekenki. Pesma koju će mladi pevač uskoro objaviti je brzog ritma i predstavlja veselu uvertiru za ovo leto. Već je postala tradicija da pred početak leta Saša Kovačević objavi neku brzu pesmu za svoje fanove. U Grčkoj je boravila velika ekipa koja je snimala spot, više od 80 ljudi, a snimanju je prisustvovala i grčka televizija Super. Spot je sniman u Pevko Horiju, a reditelj je Vedat Jašarević.